Dobroveče, poštovani gledalci. Ja sam Goran Sultanović, a ovo je emisija Veče, vino i pijanino, u kojem u goste dovodim obično neke svoje drugare, poznanike, prijatelje, ali uglavnom ljude za koje duboko verujem i tvrdim da su svojim radom i kvalitetom svog rada ostavili traga u vremenu u kome živimo. Večeras sam u goste pozvao jednog mog drugara, mada postoji određena vremenska razlika u godinama, ali čoveka za koga ja mislim da je moj drugar, čovek koji je moj kolega, a pored toga čovek koga ja izuzetno cenim i poštujem kao glumca. To je Miodrag Radovanović, Mrgud. Mršo, veliko ti hvala što si odvojio vreme i pristao da dođeš i sedneš za ovaj moj sto, da popijemo čašu vina i da malo porazgovaramo o svemu i svačemu. Živeo ti meni. Živeo. Na samom početku, puno puta smo mi sedeli za ovakvim i sličnim stolovima i pričali o svemu i svačemu, ali ovaj astal koristimo glavnom da se mojim drugarima popričamo o nekim stvarima o kojima nikad nisam pričao. Nije mi jasno, da li tebe sem uže familije neko zove imenom? Jer ja sam spreman da ustvrdim da kada bi danas otišao u bilo koje pozorište, čak i u tvoje pozorište, jugoslovensko-dramsko, i tražite po imenu i prezimu, mi neko pitao, a ko je to? A kada bi samo rekao gde je Mrgud u Beogradu, da bi svi znali. Pa, jeste tako. U kući me zovu Dragan. Da. Ali to samo dvoje, troje. Samo dvoje, troje. Apsolutno, ostavim svi. Da je meni neko nadenuo nadimak Mrgud, obično kažu ljudi da klinci kad ti daju nadimak u nekim godinama, da je to istina u tebi. Znam neke kolege koje zovu Gnjida, Crv, i to nije slučajno. Nećemo spominjati imena, normalno, to je za internu upotrebu. Da su meni nadeli nadimak Mrgud, ja bih rekao opravdano. Ali ja tebe jako dugo znam i nikad ti nisam video na mrgođenog, ljutog. Otkud tebi nadimak Mrgud? Pa, hoćeš priču? Da. To je dosta jednostavno. Skoro, možda pre jedno 6 meseci, umro je taj čovek. To je bio Peđa, kondicioni trener Crvene zvezde. Da, da, znam čoveka. E, i on je iz Skoplja za vreme rata, kad su tamo došli Bugari, pobegao sa ocem, majkom i bratom Mikicom, koji je bio golman studentske reprezentacije i posle bio direktor prodaje u Zastavi gore Vojvode Stepe. Oni su došli kod svog dede i babe u Kraljevo. A oni su Bunjaci, dosta bogati, imali su industriju neku. Izvini, Bunjaci, ili to isto što je Bunjevci? Bunjak, Bunjak, prezime. Bunjak i prezime, ja sam mislio da. I tu su bili preko puta kuće moje babe. Ja sam za vreme okupacije bio u Kraljevu. I naravno, ko sva Blesava deca, igrali se rata. Gađali se i kamenicama, praćkama, pravili neke puške, šta nismo radili. I desilo se jedan put u jednom okršaju da sam ga ja izlemao. A on je onda se okrenuo i vikao, Mrgude, Mrgude, 5 dinara proje. Zašto? Njegov deda je pisao neku priču o nekom Mrgudu koji je radio za 5 dinara proje. Uf, to je mene grdno nešto bilo uvredilo, pa sam se ja ljutio, ali vraga, ostalo, tako je to. Iz dečije igre. Iz dečijeg dana. Potpuno. Zato što si ti čovek i kad dođe li u našem poslu ima toga da nekad ti nisu sve koze na broj, da te nešto nervira, pa svako od nas nekad pukne i poludi. Ti si jedan od retkih ljudi koje znam, koje tu taj svoj gnev, ili da nazovem loše raspoloženje, ajde tako, umeš da držiš pod kontrolom i nikad ti nisam video da si nešto namrgođen, da si... Ali, ajde, bar je moje iskustvo tako. Namrgođen možda ne, ali je bivalo da se pobijem još kako. To već ne pamtim. Ali, ajde, obično emisije sa svojim drugarima počinjem tako što postavim uvek jedno isto pitanje, a to su ta neka dečačka maštanja koja se menjaju od generacije do generacije, gde svi u nekim godinama, dok smo baš onako klinci, maštamo šta ćemo da postanemo. U kom pravcu su se te tvoje želje kretale u godinama kada si ti bio dete?
Pa, u više pravaca moram da priznam, ali to sad kad me ovako pitaš, onda se ja prisećam. Mada je ambijent u kome sam ja živeo me terao na mnogo što šta i bez moje volje. Ja sam, otac mi je bio, imao je hotel, bio hotelijer, a ja sam se vrznuo po restoranu gde su bili svi mogući trgovački putnici, domaćini iz okoline, to se dešavalo u Čačku, recimo. I tu su bili redovni gosti koji su se kostirali, kako se to danas kaže, hranili, jel? Bili na kostu. I tu je bilo elite, evo, da na kratko opišem kako je samo izgledao ambijent, recimo. Ulaz u zgradu bio ovako na samoj ivici, znači odsečena ivica zgrade, tu je ulaz. E sad ovako idu pojedinačni stolovi. Ovde je recimo se kostirao direktor fabrike Hartije za stolom sa četiri stolice. Tamo je se kostirao general Kirchner, Ignjac Kirchner, koji ima posebnu priču kao legenda, koji je bio upravnik vojno-tehničkog zavoda, onda tamo dupli sto ispod velikog ogledala, oficiri 49. artiljerijskog puka. Viđeni gosti. Da, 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 onda ovde dupli sto profesori Čačanske gimnazije, onda dupli sto sudije Sreskog i Okružnog suda, pa dupli sto dr. Mehmet Hodžić, upravnik Čačanske bolnice, koji se kostirao, a stanovo tu blizu, 50 metara iza hotela. A društvo dok on ruča pravili mu Tucaković, advokat, moj otac, Mile Baštovan, Mile Štampar, Vlasta Baštovan i šta ja znam. E, i u tom miljevu i tom ambijentu ja sam se kretao. Onda uveče, predveče, ovi razni trgovački putnici donose neke igračke, donose mustre, to su bile neke knjige sa malim isečcima, štofova koje nude trgovcima, je li tako? Pa onda nekakvi drugi ljudi koji se tu kretali, to on su dolazi da slušaju radio vesti. Veliki Blaupunkt sa tri, ne znam, zvučnika, pa onda tako tu razgovori, priče. Ja sam od svih tu apsolvirao po nešto. Ja sam među maturima, maltene, bio, ali sam imao i svoje veliko dvorište. Čim iziđem, odmah je tu crkva, Čačanska gimnazija, Sreski sud, moja osnovna škola. Eto, to je bilo moje dvorište. I tu sam svašta mogao da vidim i da čujem i imao sam novine. Na onim štapovima. Politika, Vreme, onda Večernja pravda, pa Panorama, šta ja znam. Ja sam to sve gledao i zamišljao, a Boga mi svake nedelje sam išao i u bioskop. Da, što nije bilo uobičajeno u ono vreme, bilo, pogotovo za klince. Jeste, ali to se meni bilo blizu. Tako da sam ja mnogo što šta je uticalo. A jedan puta sam, recimo, voleo sam da nešto predstavljam. I jednog dana nešto sam ja izvodio, a moja baba me gleda i kaže, ne krevelji se, kvariš formu. Znači da sam teo nešto mnogo. A izgleda da sam inklinirao glumi. I jeste. Ja nikad nisam video, recimo, ovo je malo sentimentalna priča, ali je istinita. Moj otac i majka nikad nisu mogli da budu zajedno. Ona je vodila ovamo kuhinju i nabavke i šta ja znamo, vodio i gore sobe, a on je vodio restoran i poslove. I mi smo se tek za Božić ili za Uskrs mogli da okupimo svi zajedno. Porodice i osoblje. Veliki sto, pa je ručak i šta ja znam. I jedne večeri, ovako, skinuta su bila vrata, ostaje samo Ragastov. S ove strane, a tamo su u drugom prostoru sedeli jedno do drugog, moja majka i otac. I to sam valjda prvi put video da su nekako bili nežni jedno prema drugom. On je zagrlio i nešto su oni ćućorili. To je mene dirnulo. Ja sam otišao, sklonio se, upao u vrata da me oni vide i ono što sam u zabavištu naučio, ja sam se poklonio i vikao im, kukuriku petle, ne gazi mi metle. Onda sam se sklonio. Milenko je lovac, to mu nema para, kad nišani vuka pogodi bumbara. Pa sam se, teo sam da im napravim pozorište, da im napravim zadovoljstvo, jer sam ja bio zadovoljen.
to je otprilike prvi tvoj javni nastup. Pa recimo, ali hoću govorim, tome sam inklinirao očito još kao mali, a toga se živo sećam jer je to moj doživljaj bio. Moj impuls, moj povod da im napravim neko zadovoljstvo, ala pozorišno. A kaži mi u vreme, ne znam, tvog odrastanja, odnosno kad je došlo vreme da nastaviš školovanje, meni se čini da gluma nije bila nekakav poziv kao danas koji je bio ono da su roditelji, ne znam, generacija tvojih roditelja, vrlo onako sa sumnjom i zebnjom gledali na zanimanje glumca. To zavisi od sredine. To je verovatno da je u Beogradu bilo drugčije. Ja sam odrastao u Čačku, Kraljevu, Kruševcu, tako da je recimo u Kruševcu već bilo drugčije. Kruševac imao pozorište i u Kruševcu se išlo u pozorište. I držalo se, čaršijski se držalo do toga. Držalo se i povremeno i u Čačku, ali tek tako, napravi se neka grupa pa ode ili neko dođe pa napravi predstav. Putujući pozorišta ili amaterski. Da bome. Onda i Kraljevo isto tako je imalo nešto poluprofesionalno, nešto su se ljudi okupljali, ali nekakav, neko poštovanje, neka želja za izlazkom u pozorište nije bila ni u Čačku ni u Kraljevu, a u Kruševcu već jeste. Već malo drugčija sredina, a na mene niko iz kuće nije uticao. Moja majka me recimo učila da recitujem i ja ono što najbolje znam, to sam od nje naučio, iako kao klinca. To sam ja vrlo kasno saznao za vreme Prvog svetskog rata. Postojale su neke škole koje su čak Nemci organizovali. Ala ženska zanatska škola i tako. To sam posle iz fotografija ja video, ne baš u mojoj kući, ali u drugim kućama, kod drugarica moje majke. Ja sam se pitao otkud ona zna nemački. Umela je lepo da se sporazumeva. Onda je znala, pošto je vodila kuhinju u hotelu mog oca, onda su to bile, ne znam, frikando, ne znam, nazivi na strani ovih jela, da bome. A ona je to sve učila tu. I učila je i određenu higijenu, i učila je da peva i da je ukrojila i šila božanstveno, a već i kuvala. Sve te veštine domaćičke ona je tu savladavala i u svojoj kući, ali tu dosta. Tako da je, ja sam slušao, recimo, ona je znala na nemačkom pesme koje su pevali ovi vojnici koji su prolazili kroz grad. Schwarzbraunen Mädel, warum weiß so sehr i tako dalje. Što tako plačeš, devojko, ti? Onda sam vidio za vreme Drugog svjetskog rata, kad su Nemci došli, bili ta Prinz Eugen divizija koja je išla prema Čačku tamo da se bije. Oni su rekvirirali stanove, da su ih natrpali kod nas u kuću i onda su se oni obraćali, ona se njima razgovarala. Ali znači tu je naučila. I mene je učila i manirima, a i mišljenju. Ne, ti nemoj to da kažeš tako. Ti misliš to što piše, ti misliš tako. I to su prvi univerziteti moji glumački kod nje. Tako da niko nije me odvraćao, ali ja nisam otišao na glumu. Nego? Ja sam doživeo na pruzi Brčko-Banović i kad sam se vratio da sam pljunuo u koloru. I odmah su mi konstatovali... Što je za to vreme bila teška i neizlečiva bolest? Strašno, strašno. Moja sestra je, dok sam ja bio na pruzi Brčko-Banović, umrla. Od tuberkuloze. Da, to je bila bolest koja je harala. Jeste, tako da sam ja, misleći da ću biti od koristi sebi u životu, otišao na agronomiju. Biću na vazduhu, biću u prirodi i tako. I otišao sam na agronomiju i studirao. I studirao agronomiju. A kako je došlo do toga da ti... Pa jednostavno, odmah sam, još dok sam bio na agronomiji, otišao u akademsko pozorište. Jer me opet vuklo. I to je taj put. I odatle, evo ga. To je taj put koji je kretao. Još me jedna stvar interesuje, o kojoj nikad nisam, pričali smo svemu i svačemu. Jesi ti pre Jugoslovenskog dramskog pozorišta bio u
u nekom drugom pozorištu. U angažmanu ne. Ne. Ne, ne. Ja sam već negde posle treće godine odmah otišao, pošto sam, ne znam kako se desilo, nije mi bila dovoljna stipendija. Nešto su bili skratili tu, za neku paru uskratili tu stipendiju. Ja sam otišao da pitam mogu li ja da dobijem ovde u Jugoslovenskom dramskom ili negde da budem plaćen nekako kao... I oni kažu može da budeš stalni statista, hajde. Jer stažista nisam mogao da budem, nije postojalo tako nešto. I oni su mene de facto primili kao stalnog statistu i mjesto 3000 stipendija koliko je bila jedna za menzu i negde da nađem da stanujem. Ovde je bilo 7000 dinara, ho, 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 još topla voda kupatilo, ho, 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 milina, razumeš, odmah. I ja sam tu ostao tako i kad sam diplomirao, onda su odlučili, pozvali su nas trojicu pokojnog Morisa Levije, Uroša Glovackog i mene. Vas traži Beogradsko dramsko, vas traži Boško Buha, ja mislim, ja sam otpao, ajde. A vi, kaže, ostajete kod nas. I tako sam ostao. Nemoguće je današnjim mladim glumcima da, čini mi se da ni oni ne rastu u nekim sretnim vremenima, baš što se ovog zanata tiče, ali uopšte opričati i objasniti kako se teško dolazilo do angažmana u Beogradu. Jer je još u to vreme postojalo onaj dekret da te šalju, ne znam, u Kruševac ili šta ja znam, jer posla jednostavno nije svako mogao biti glumac u centru. Ima nešto tu još što sam ja spoznao vremenom, a ne toliko ni vremenom koliko i odmah. Gotovo je bila redovna pojava da od klase koja završi pozorišnu akademiju, 50% samo ode u proizvodnju, 50% nikad. Tek tu, negde kasnije, to sam se začudio bio kad je upravo ovaj Jeftović uspeo da celu svoju klasu zaposli. E, to je bilo, Boga mi, uspeh strašan, to se nije ranije dešavalo nikako. Da, ili u ono vreme i postojalo dosta naših kolega koji su bili dobri glumci, ali glumci bez škole, znači glumci zanata, još je takvih bilo, ali ovo me interesuje. Od samog početka do, kako ti kažeš, statista sa zadatkom u velikom jugoslovenskom dramskom pozorištu, ti si imao i tu sreću da stasavaš, da tako kažem, uz velike glumce, glumce sa velikom specifičnom težinom, koji su onda, jer nije bilo televizije, nije bilo medija, i pored toga, bez tih pomoćnih sredstava, jer to je danas glumcu donosi popularnost televizija, a ne pozorište, koji su bili vrlo cenjeni u ovom gradu, da je bardovi jugoslovenskog glumišta su bili ljudi koji ste viđao maltene svaki dan. Znameniti ljudi. Da. E sad, da li je moguće da čovek se priseti i napravi neko porođenje sa vremenom u kome danas živimo, gde nema poštovanja, gde čovek, ne znam, radi 30 godina u pozorištu i dođe posle godinu dana u pozorištu da mu niko ne kaže ni dobar dan i ne okrene se. Da, to se dešava. Ranije nije bilo tako hiperproizvodnje. Sad je ipak nastala hiperproizvodnja. Mnogo brže se prave predstave, sad zavisno onih koji neće baš tako brzo da ispuste stvari iz ruke, hoće kad napravi delo da je bar iole značajno. Jel? Ali ima i onoga da se brzo radi jer se angažuje na drugoj strani. I ima nešto što, ajde sad, ovo nije... Zašto nije? Jeste. Nije neka mala digresija, nego je jedna moja opaska. A to je da mi se čini da jedva 30-ak glumaca opslužuje sva pozorišta u Beogradu. Nema više stajaće vojske, nema više ansambla. Sve je manje, pogledaj, sve je manje ansambla. Možda još narodno pozorište tu se održava. Drugo su sve... Šta je po tebi uzrok tome? Da li je to postojanje, kako ja volim da kažem, vlasnika kulture u ovom momentu, odnosno ljudi koji na ovaj ili jedan način drže sve konce u svojim rukama, ili je jednostavno vreme koje nam je donelo sve to što nam je donelo, pa je napravilo i to da 30-ak ljudi, čak možda i manje, se vrti iz predstave u predstavu? Da, pa ja mislim da je uticaj i medija kao takav vrlo presudan kod izbora glumaca kad reditelji biraju. On će radije da uzme nekoga koja je već malo poznat s neke strane, makar kroz reklame,
ili kroz nešto da je poznato lice i da na određen način deluje. Znaju za njega na neki način. I radije će njega uzeti nego nekoga koga bi tek trebalo da testira. Da. I da vidi. I onda to je, ja mislim... A zar ti se ne čini da to, znam, pitam te tendenciozno, da ta priča koja je dugo vladala na jugoslovenskom filmu, pa i danas na neki način vlada, da se, ne znam, određeni likovi igraju ceo život jednu istu ulogu, s brkovima, bez brkova. Fahovi, ja. Fahovi, i da niko nema želju da, ne znam, nekog oproba glumca koji važi za dramskog glumca, oproba ga u komediji drugoga žanra, u komediji, u nekom drugom fahu, nego jednostavno upravo idu na to, on je heroj, udri po heroju 30 godina. Pa taj će da bude heroj dok jednog momenta ne bude mogao da bude više heroj, pa će morati da ode u karaktere, takozvane karakterne glumce, da se pomiri sa tim da više ne može da bude heroj. Ali ima tu nešto što je... Sad je, što kažu, trend. Nema žanrova. Nemaš ti čistu komediju kao komediju. Nemaš ti čistu komediju situacije. Nemaš čistu komediju karaktera. Nemaš čistu komediju, recimo, iz neke tradicije francuske, nemačke, vodvilje i šta je tam. Sve je to pomešano. Sad je na moje... Mirim se s tim, ali ne volim. Fragmentarna dramaturgija koja izmisli, možda radiš napred, nazad, levo, desno, i to su samo pravi majstori koji s tim mogu da barataju kako treba. Mnogi se utope. Mišo, dolazimo do nekih priča koje jedva čekam da načnemo i da nas ne bi prekidali iz EPP-a. Ajmo da napravimo jednu pauzu, da popijemo vina. Važi. Hvala ti još jednom. Živeo. Poštovani gledalci, ovo je emisija Večer vino i pijanino i u goste sam doveo mog drugara i kolegu, ali i čoveka koga ja izuzetno cenim kao glumca, mog druga Mrguda Radovanovića. I dolazeći, ja se ne spremam za ove emisije na onoj naučnoj bazi, da idem na Google, pa godina rođenja, pa šta si igrao, šta nisi, to postoje ovi tipovi koji se bave time, poštujem ja taj posao, ali... Sve sam ovo pričao da bi ti postavio jedno pitanje koje je meni fascinantno. Moram ti priznati, u vreme kada sam ja počinjao svoju karijeru, ti si već uveliko bio glumac koji igrao neke uloge u nekim velikim predstavama, međutim, ja sam imao interesa za neke druge stvari koje su bile preče. I onda smo 73. godine, čini mi se, radili u jednoj seriji, nismo bili direktni partneri, Branko Bauer je radio Salaš u malom ritu. Ja tebe tad nisam ni poznavao. I sad proveravam svoje mišljenje, pošto se to reprezirate Jakobsville, te ne znam kako, već ga vrti stoti put. A po meni, sad će opet ovi da me optuže kako hvalim svoje goste, ja to moram da kažem, bez imalo licemerija, jedna od najboljih uloga koju sam ja video na jugoslovenskom filmu i televiziji je taj, jel se Šicer zvao? Šicer. Prosto je fascinantno. Ja nisam tebe tad znao kao velikog glumca, jer su bili neki veći glumci koji su imali prostora i na televiziji i u pozorišnim predstavama. Način, jer do tada su svi oni koji nisu bili partizani, dok su ovi što su igrali državne neprijatelje, četnike i Nemce, bili gadni, zavrtali divanske vatre, pljuvali, vikali i galamili, i pojavi se jedan dobar čovek, opasan čovek. I ta uloga Šicera je po meni nešto najbolje što sam ja video do dana današnjeg. Kako ti je palo na pamet da sa prethodnim iskustvom kako su rađene uloge negativaca, ja znam da je glumcu jako teško i to su glupa pitanja koja ti ja sad postavljam, da ti padne na pamet da na taj način priđeš ulozi i svoju opasnost, svoju veličinu te službe koja se zvala, ne znam, Treći Rajh ili policija ili šta znam,
na taj način sa toliko prividne dobrote ostvariš ulogu jednog od opasnijih likova koje sam vidio na našim ekranima. Pa, ima tu vrlo određena i tačna priča. Ja sam nešto sinhronizovao gore u Košutnjaku i pre toga smo snimali Dimitrija Tucovića. Da, to je isto velika serija. Jeste, Edo Galić, je radio. I sad ja završio se snimanje, polazim kući, nekakav čovjek koji nešto je hramao na nozi, bio je kao zapisničar u jednom uglu, u kadru. I kaže meni, Mladiću, tražio vas je Branko Bauer. Ja kažem, pa gde? Ja ga ne znam uopšte, nikad ga nisam video. Pa kaže, tu je, sad je tu bio. Pa šta je te? Pa kaže, kaže on, trebalo bi mi ovako jedno lice, pa vidite. Ja ga tražim, nema ga i odem. Kažem, ova mi još, pa dobro, ako sam mu potrebno, naći će mi i odem. Posle nekoliko dana ja nešto sinhronizujem i evo ti ga, izlazim iz one sale za sinhronizaciju. Druže Radovanović, onda je bilo druga. Druže Radovanović, umolio si, ide oko mene ovako sa svih strana. Bili ste vi kod mene, igrali jednog Njemca. Ja kažem, ne pada mi na pamet, neću. Ne, ne, čekajte, čekajte. Ovo je domaći Njemac, znate ovaj. Pa, da se mi ne raspravljamo, otidite dole druga vrata, vidjet ćete tamo kastira sam vas ja poslao, uzmite knjige i da se mi sutra ovdje nađem u koliko, jedan sat može? Ja kažem, može. Odem i uzmem, daju mi 4 knjige. Dođem kući, čitam i moja supruga odmah čita. Drugu, treću, i ona meni jednog trenutka kaže, ej, još ti da igraš ovo? Ja kažem, da. Slušaj, kaže, ovo je nešto mnogo dobro napisano. Ovo, ako budeš uspeo, ima da te slave, ali ako budeš promašio, bit će težak čabar. I ja kažem, pa što da ne, ajde da probam. I dođem ja sa tim tekstom, dopadne mi se, kažem, oću. E, jel oćete? Oću. E sad dolazi ono glavni odgovor na ovo pitanje. Znate, kaže, šta ja želim? Ja želim da vi ovo igrate kao jednog pristojnog seoskog guču. I čovjeka koji jako voli svoj posao. Voli, on voli taj svoj posao. On ga usavršava. I treće, molim vas, pritom, ne zaboravite da je to lovac na ljude. Ove dve indikacije i džene, kako ću lovca na ljude, majku mu. I prolazi vreme, prolazi, ja imam vremena mjesec i pol dana da radim, odlazim ja na Korčulu, naučio sav tekst na pamet i nemački Bosjednog Švabu da usavršim. Ja sam učio nemački 4 godine u gimnaziji. I sve mi je gotovo bilo. Još nađem neke ljude, nisam znao šta je dolma. I neki tu iz Vojvodine pitam, jel te molim vas šta je dolma, a šta će vam to? Pa rekao, imam ja nešto, treba da igram na televiziji. Pa tamo piše dolma. To mi je, kaže, brana, znate, a gde ste to? Pa rekao, događa se u Vojvodini. A šta vi treba da igrati sad? Znate, ženi ljudi na letovanju, nema priče. Druga posla nego da se... Ajde, neki trač da vidimo. I kažem ja, pa treba da igram izvjesnog Šicera, tekova žena da kaže, valjda Špilera? Ma ne, rekao, Šicer se on zove. Čekajte, gde se to dešava? Ispadne da je žena kustos muzeja gde je taj Špiler radio i ona je arhivar i ona je neko koje istoriju pije. Možete misliti koincidencija? Na Korčulu i nađeš... Na Korčulu, molim te. I ona mi to priča, ali ja se branim. Neću baš da to prihvatim, zato što to ne mogu da igram jer to ne piše u scenariju, samo bi zbunjivo publiku i sebe. I prolazi vreme i kaže meni Bauer, ajde probajte vi to, metite vi jedne cvikere. Ja metnem ovako cvikere i gledam sebe. Jao, znam. Ja ću s kim god da razgovaram da ga gledam pravo u oči ovako. Ovaj progovori, ja ću njega da gledam pravo u oči. Negde ćeš ti meni pogrešiti. Tu ti je lovac na ljude, majko. Tu padne mi kamen ovako. Eto, to je bilo. Da, ponekad čovjek u sve ono što čini rad na ulozi, do neverovatnih rješenja koje daju velike rezultate, dođe ovako
u sekundi potpuno slučajno. Ali bez ovaj debelog mišljenja. Ja mislim da je gluma način mišljenja. Jeste, slažem se sa tobom. Kako bi definisao glumu, to je način mišljenja. Onda ti ovo pomogne. Jeste, jeste, jeste. Ima još jedna stvar, Mršo. Namerno pričamo s brda, s dola. Ti pripadaš generaciji gde sam sa nekim našim drugarima. Taj pojam bohemije je bio vezan za dugo godina fazu života u Beogradu, a naročito za umetnike... Bilo plemenita bohemija, bato. Naročito za glumce. Gospodska. I kažu da zovem, ne odnosi se na tebe, ti si mlad čovjek, da zovem ovoj Metuzalem u emisiju i da stalno davimo ljude pričajući nekim vremenima. Ja namjerno ne bežim od toga, zato što mislim da u svakim pričama i svaka generacija ima pravo na svoje zezanje i svoj život, ali da u tom periodu koji sam je malo zakačio, da ta bohemija i opšte život oko pozorišta, od tih salona pozorišnih do nekih klubova i kafana Narodno koja je radila 24 sata, da je tu prvo moglo da se sretne, obzirom da nismo imali ni internet, ni videoplere, ni 17 programa, da je to za moju generaciju, a i za tvoju naročito, bilo jedno mesto usavršavanja kao univerzitet, kao ono postdiplomske studije. I inspirativno. I inspirativno. Ali ja ne znam, a dugo se znamo, da si ti, tvoj život je ovako mimo scene i mimo tih uloga, a stvarno ja mislim da je velika stvar da eto taj šifer će mi ostati dok se živ. Tvoj život nije vezan za tebe, nema nekih priča, pijanstvo 4 dana, mislim to je nemoguće, ali si jako vešto to skrivao. I dan danas si čovjek koga ne čitam po novinama kako pravi uštipke, kako komentariše razne stvari. Vrlo si u životu vodio računa da svoju privatnost sačuvaš u pravom značaju. E, se ti sjećaš jednog našeg ručka u Košutnjaku kada smo snimali? Da, ne sjećam se šta smo snimali. Jeste. Pa je bila neka pauza. Jeste, pa smo mi ručali zajedno. A onda si ti lepo kazao, plaćaš ti taj ručak. O, reko, Bože, pa ne, kolega, pa šta ja znam. I to je bilo jedno potpuno neobavezno, spontano druženje. I onda smo nešto snimali na radiju. Poslije si me stalo vodio na kolače. A ja sam onda kazao, ajde, odi ovamo. Deć, od na kolače. Kakve kolače, ne jedem ja kolače. Odi ovamo, dođi ovamo, hoćeš da dođe. Nećeš ovo, nećeš. Ja kupim kolače i kažem, ovo ćeš da nosiš deci. Jer sam teo na neki način da te podsjetim na to kako smo se družili i kako je to spontano bilo i kako si ti poželeo to da se ne cinkamo da pričamo, jer opet ćemo uživati. Evo, sad smo uzvinu, pa to je to. Jeste, jeste. Ali... Jer, izvini, ja nisam zapamtio koja televizija zove, ali zove Goran Sultanović. I moja supruga kaže, na kojoj televiziji ti to snimaš? Reku, nemam pojma, pa kod Gorana. Pa kaže, znam. Pa rekao, Goran Sultanović me zove. To je velika stvar. Ja sam tek radeći ove emisije i pričajući se nekim našim drugarima i kolegama, shvatio u suštini koliko sam ja bogat čovjek, zato što je možda 0,01% ljudi me odbilo i shvatio sam to kao suštinu života, da nisam protraćio život, nego da sam ostavio traga da neki ljudi hoće da dođu, da sednu sa mnom i popiju čašu vina. Gorane, to što ti sad pričaš, to je veoma mnogo lep osjećaj i lepo zadovoljstvo. Ali zaslužan si. Ja ću te sad podsjetiti još jedan puta, sećaš se bombardovanja, sećaš se sankcija, sećaš li se braka, nemaštine, gladi, muka. I one noći kad si doneo gitaru kod tebe gore u Beogradskom dramskom, u onom mutvaku od grada, u crnilu, u bedi, u jadu, ti si nam tvojom pesmom i gitarom otvarao nebo. Ovo nije emisija meni, ovo je emisija tebi. Ali ja sam se samo navezao na to što ti kažeš da imaš zadovoljstvo. Hoću da te pitam. Danas pozorišti izgledaju kako izgledaju. Da li ti se čini da su naši životi u pozorištima i na sceni i mimo scene bili bogatiji upravo za tu vrstu druženja, gde se dolazilo do rešenja problema koje smo imali svaki put kad radiš predstavu i ovim godinama ti nađeš na nešto što ti se čini kao zid koji ne možeš preskočiti. Jeste, zato i da su današnje generacije zbog svega malo uskraćene
prvo što ti kažeš da nema te vojske, ona je ukinuta. Stajaće vojske. Stajaće vojske. Nema te vrste pozorišnog života, ajde ga tako nazovem. Da nema ni kolektivnog rada. Nema. Ima ga. Ali ga ima onoliko koliko se udevaju u jedan projekat i iza toga ništa. Nemaš ti više ambijenata gde možeš da se družiš. To su sve, prvo, nije bilo kafane u pozorištu. A onda je napravljeno od glumačkog salona, pola kafana, pola glumački salon. Ti si se družio, ali si imao preko puta kafanče. A ovde si pravio zajedno predstavu, tu si se družio, a tamo si se usavršavao u druženju. Zato ja kažem da je ta bohemija bila elitna, elegantna, gospodska. Sa svim ovim, ajde da ne biram mnogo reči, stranjima koje su nam se desile zadnjih 15 godina, ja potpuno shvatam i to što danas zovu tranzicijom i to što Evropa hoće od nas i na što mi moramo pristati, mada to s nekim stvarima... Pa i ti si kriv, putuj Evropo. Jeste, ja sam kriv, ali sam ja rekao putuj Evropo i dan danas vičemo i putuj što dalje od mene. Ali me ovo interesuje. Počeli smo naš razgovor sa tom pričom tvog odrastanja, gde si se muvao kao dete između stolova, gde su sedeli neki viđeniji ljudi Čačka, do toga da si stasavao uz generaciju gospode glumaca, velikih glumaca. Kako je moguće da u tako kratkom periodu, 10-15 godina, nestane nešto što se zove domaće vaspitanje, koje neki ljudi još uvijek imaju i nose ga sa sobom? Međutim, čini mi se da ljudi koji dolaze, koji treba, s pravom dolaze i treba da budu bolji od nas, sve manje i manje. Ima, tu i tamo. Sedeo sam sa Draganom Mićanovićem, prvi put u životu, vaspitan čovjek. I on kaže, to je poneo od kuće, pa normalno, nije poneo iz motela i hotela. Kako je, odatle se nosi peškir ili šta već ko voli. Ali kako objašnjavaš to, obzirom da je u kratkom periodu si dva veka sastavio u svom životu, misleći na iskustvo, da nestane to iz naših života? Ne znam. Život se grdno tanjio, postao je tanak. I postali smo vrlo osetljivi i tanani. Roditelji prema deci, sve im učiniti, sve stvoriti, izazovi su strašni, deca su pred grdnim izazovima, najbanalnijim, imati malo bolje patike ili imati neku stvarčicu, bilo šta. E, ova ide da se kliza, ova ide, ne znam, na zimovanje, ova ide ovamo, ova ide tamo, a mi kako. Sve su to izazovi koji razaraju ono, kako da kažem, porodično tkivo i onaj i mir, i razumevanje, i poštovanje. A škola je potpuno s te strane razgrađena, ona kao takva ne daje ništa. Ja sam imao u trećem razredu gimnazije higijenu kao učbenik, predmet. Pa ti tu učiš o svemu što može da te, a ovo posle više... Ništa. Šta? Ima to da se kupi, to se samo namaže i ne znam šta, kad ti dođe gusto. I nema ko da te uči. Majka radi, otac radi. Ko? Ideš u obdanište, ideš ovamo ili ideš ovamo. Nemam, takav je život. Ja mislim da... Da li, Mrgude, ne mislim samo, mislim i na to o čemu ti pričaš, normalno. Ali danas gledam neke naše kolege u emisijama, ovim televizijskim po novinama. Čovjek je završio akademiju pre godinu dana, on je prvak. Veruj mi da je meni i danas dan dan sramota kada me neko negde predstavi prvak Beogradskog dramskog pozorišta. Kako je to da smo sve uspeli od autoriteta koji su postojali u pozorištu i mislim da i u životu treba postojati ne vrste autoriteta partijskih, ićeš u zatvor, mora tako i tako, nego autoriteta koji proističe iz kvaliteta rada i posla kojim se baviš, da smo uspeli da dovedemo kod tih mladih ljudi nepoštovanje prema svemu onome što su generacije pre nas napravile, prema, ne znam, jugoslovenskom dramskom, kao pozorištu, prema narodnom, nacionalnom teatru, prema, ne znam, mom beogradskom dramskom. I to se desilo, čini mi se, u trenu. Nije on prvak, on je postao zvezda. To je razlika.
To je velika razlika. Ogromna razlika. Tu je vic. Mislim da je tu kvačka. Ti da postaneš prvak mora da dobiješ, da napraviš od sebe takvu specifičnu težinu da ona stoji bilo kako. U bilo kojoj situaciji, u bilo kom žanru, bilo čemu, ako ništa drugo u kolektivu. A ovako, ja sam bio za to da se izvini, čak i plate mlade zvezde koje su talenti pa iskoče. Tu mladost treba platiti. I treba platiti, i treba je pomoći, i treba je pogurati. Tu lepotu treba platiti, to treba priznati, to bez toga ne ide. Na to ide publika, ali to je zvezda. Međutim, prvak, taj je zaslužan. Taj zasluži to. To je drugo. Ima još jedna stvar. Ja sam, mi sam ušao u pozorište 5-6 godina. Ni kao publika, ni kao glumac. To je jednostavno, ne znam. Možda bi trebao da legnem kod nekog, kod ovih profesora sa zapada. Tamo svaki sprat ima svog psihoanalitičara i psihijatra. Ne boji se, ja teško idem u pozorište. Žuta i plava, da, ali si ti uspeo da u ozbiljnim godinama, pored toliko rada, jer moramo priznati i to da današnji ljudi nemaju prava na grešku, da je produkcija, pozorišna je hiperprodukcija, predstava traje 10-15 izvođenja, ode se, ali govoreći na televiziju, govoreći na film, na serije, toga više nema u onom obimu u kojima je i tvoja i moja generacija učestvovala u tome. Ali da ti i dan danas, ne znam, imaš predstavu svako drugo treće večer. To je ogroman napor, pre svega fizički napor, drugo mentalni napor, jer samo ljudi iz branše znaju koliko je teško napraviti predstavu, bilo kakvu. To je težina. Znači, ja predstave podnosim vrlo lako. Lako se igra predstava, ali se teško pravi predstava. To je teško, da. Jako teško. I ti si čovek koji dan danas, pogledam novine, preskačem prve tri strane o političarima i biznismenima, ali pogledam tu i tamo i vidim da si na moju veliku radost vrlo aktivan, a uglavnom igraš, uglavnom su ti partneri ljudi koji su čak mnogo mlađi od mene. Ajde sad ne govoreći o kvartetu gde si igrao opet. Pa normalno. Kako uspevaš da zadržiš tu energiju i... Pa pravo je pitanje i ja sam ne znam tu baš pravi odgovor, ali se nekako trudim. Šta ja znam, ja nisam voleo taj salon gde se svi nabiju oko jednog stola, što bliže jedan drugome, da im valjda bude toplije, da ne budu tamo mimo nekog događanja, mimo neke priče. To se dešavalo u posljednje vreme. Ja uglavnom sedim sa strane i... Malo sam u glumačkom salonu, gledam predstavu. Vesna Čipčić me je pitala kad smo igrali Vesele žene Vindzorske. Stalno me vidi, kako ja stojim pored suflera. Kaže, ti stalno gledaš predstavu? A on rekao, pa gledam, da. A što? Rekao, učim. Ma hajde. Rekao, da. Gledam kako to izgleda, kako to može, kako bi to bilo. Jer ovamo je postalo bilo grozno. Uđe glumac, recimo, pa nosi svežanj ključeva, pa prvo baci ključeve na sto. On je došao, pa onda on sedne. I onda počne, naravno, da priča o uspehu, naravno, finansijskom, i sad koja kola vozi i sve. To za mene nisu priče i razgovore. O toj vrsti vaspitanja sam te pitao. To je veliko nevaspitanje. Ali to rade Tinu Voriševi, koji tek tako... Nisu imali domaće vaspitanje, u svakom slučaju. I to je nešto što kažu braći Hrvati, što se ne može nadomjestiti. Ne, to ne može. Niti da kupiš, niti da nakalemiš. Ja volim da kažem nekad u nekim razgovorima da pored kućnog vaspitanja, koje sam uglavnom poneo mali deo od roditelja, jer je takav sticaj okolnosti, više od babe i dede, da se uopšte ne stidim da veliki deo u procentu, ne znam, možda čak i 40% uticaja na mog vaspitanja ili nevaspitanja, nazovi to kako hoćeš, imala ulica i kraj u kome sam odrastao i kome sam rođen. Međutim, ne daj Bože da se to danas primeni, onda bili bi još nevaspitaniji kako nam izgledaju. A ko je bilo tvoje okruženje? Sad si pričao koji su sve stvaraoci bili oko tebe na jedva 500 metara. Jeste, ali
Žao mi je zato što mislim da mnogo kvalitetnih, ova mala Srbija ili do juče Jugoslavija, ja se uopšte ne stidim da priznam da sam jugonostalgičar u smislu ne fale meni prostori, meni fale neki ljudi i neka vina. Teritorije, ja i nisam bio na Kalemegdanu 7 godina, mislim, u tom smislu. Ali mi je žao jer mi se čini da ti klinci koji svakodnevno stasavaju i rastu, da bi bili još bolji kada bi, elem, nekim čudom se neko malo više bavio njim, ako to već ne može porodica, onda opet što ti kaže škola koju smo uništili, pa fakultet, pa ne znam kuća za koju radi, pa ne znam već kako to ide u jednom lancu. Da li ti možda pretpostaviš šta je bila Sokolana? Soko. Da, to je društvo. Pa to. To je, prvo si bio u patikama, u crnim gaćicama i onoj majici, u vrstu, sve. Pa da idemo sa zagrevanjem, pa tako ideš ti i vežbaš. I stičeš samopouzdanje i poštovanje. I to su svi bili braća, brat. To je Soko. I to je bila jedna sjajna organizacija koja je apsolutno vaspitavala bez ikakve prisile, bez ikakvih nadobudnih namera, sasvim telesno vaspitanje. To nije sport, to je bilo telesno vaspitanje. Ja sam pokušao sa klincima, ajde, predruči, odruči, uzruči, tlanovi gore, tlanovi s polja. Šta ste rekli, matori, pali? Ništa. Ne mogu da sastave kombinaciju. To je pitanje kombinacije. Ti moraš da misliš da li ćeš ovako ili ćeš ovako ili ćeš ovako. Da. Razumeš? I to se zove predruči, uzruči, zaruči. Ja nisam rastao u vreme Sokola i Sokolana, ali je centar sveta za mene bio stadion Radničkog i ljudi koji su se okupljali da li na terenu ili u bifeu. Ili u bifeu. Izvini. Da. I ovo me interesuje, pošto sam i sam kao mlad glumac imao prilike da te upoznam na vreme, pa da mogu danas da kažem da si moj drugar, a ti si onda već bio glumac. Gledam tu gomilu nekakvih privatnih, poluprivatnih škola, neke naše kolege koje se bave pedagogijom na uspešan način, vrlo poštujem to što rade, ali gledam i neke ljude za koje baš nisam siguran da ne znači biti dobar glumac i dobar pedagog, ne dovodim to u istu ravan, ali jedno iskustvo postoji koje čovek može preneti. Ti si jako blagorodan kao partner, u smislu da na pravi način sa puno veštine i takta što godine nosi sa sobom pomogneš kolegi. Nikad to nije ono pedagoški slušaj, uradi tamo, stani tamo, nego je uvek to u smislu da se čovjek učini da tebi pomaže, a onda kad malo razmišljaš vidiš da nikad ti nije palo na pamet da se baviš pedagogijom. Pa ja sam se bavio, ali kratko, i to ne iz neke ambicije, nego iz poziva. Recimo, profesor Mate Milošević, koji je bio moj profesor, Olga Savić jedno vreme je bila asistent njemu na klasi i prestala je da to radi. Onda je on mene pozvao da mu budem asistent. I ja sam upravo bio asistent na klasi gde je bio Mihajlo Janketić, Vera Čukić, čak i Zoran Radmilović, čak i Smoki. Nemoj pričati. Da, oni nisu pohađali sve vreme časove, nego su došli na kraju da polažu. I to je bila jedna klasa. A drugo, ja sam bio tako, ne znam nija kako se to desilo, kome je pozvao, kako, ne mogu da se setim tačno. Ja sam predavao glumu u baletskoj školi. I otišao sam kod profesora Miloševića, kod mog profesora Mate Miloševića i pitam, profesore, imate li vi ideju kako bi mogla da se predaje gluma u baletskoj školi? Kaže, nemam pojma, ali znate šta mi se čini? Da bi oni trebalo da rade isto sve što i mi, samo da to izvedu na prstima. Što znači, nema neke posebne tajne. Onda sam ja pitao izvjesnog Lavrovskog u svoje vreme, njegov sin Miša je posle pravio koreografiju u Narodnom pozorištu, držao je predavanje jednu Luju Daviču. Ja sam ga pitao kako vi u Rusiji predajete glumu. On kaže, ja to ne znam, to pitajte ove što predaju glumu. Jednostavno.
Ali mi je objasnio da to treba mjesto, zašto bi ruka morala da stoji ovaj stalno tu napet, ona možda stoji malo i ležernije. Aha, znači, ipak se misli. Ne, nisam mislio na tu vrstu i nisam ni znao taj podatak. A inače, izvini, ovo apropo, pokušao sam, ali neću da kažem ime. Dobro. Da jedan čovjek je osnovao jednu ovaj školu i to je sad visoka škola. I ja sam jednog trenutka u razgovoru sa njim rekao mu, čekajte, što se vi petljate u to, vi se ne razumete u to. Molim, kako ne razumete? Ja sam igrao u folkloru. Kraj priče. Eto, to je to. Mrgude, namerno nismo pričali o tvojim ulogama. Jednu sam morao da spomenem, da zadovoljim svoju znatiželju, o nagradama, o tom nekom životu glumca iza scene, jer ljudi koji to interesuju mogu provrteti neke almanahe, neke knjige koje se time bave. Pozvao sam te prvo zato što dugo nisam video, drugo iz poštovanja, jer stvarno mislim da je dragoceno imati tebe za prijatelja, a pogotovo za partnera na sceni. Ja se nadam da ćemo da će nam Bog dati da se ponovo sretnemo. Daj Bože. Da. I veliko ti hvala što si izdvojio vreme i pristao da dođeš sa mnom na čašicu razgovora i čašu vina. A rekao sam ti, odgovorio sam mojoj supruzi, pa Goran me zove. Hvala ti veliko, brate. Živeo. Poštovani gledalci, bila ova emisija Veče vino i pijanino, u kojoj sam pokušao da vam predstavim na jedan malo drugačiji način velikog glumca i mog drugara, Miodraga Radanovića, Mrgude. Laku noć, prijatno.